Ajde zajedno žurimo. Da se grlimo. Trening počinje. Nemoj se grliti od sada, ima vremena. Dule, za tebe samo dva pitanja. Kako ćeš da spojiš, da pomiriš 3x3 i to se sigurno pita i John. I pa, igre ovde. 3x3 sezona je još malo i gotova. Taman, evo ovde je, danas je zvanično početak priprema. Ovo, što se tiče 3x3, to se uskoro završava i posvećen sam ovde ovome. KK Pirotu, da kažem. Da čestitam, evo pred tobom, tvojim saigračima, vi ste pravi ambasadori Pirota bili i ja sam naravno bio ponosan na vas. Hvala. E sad očekujem da budemo ponosni na KK Pirot kad krene sezon. Dakle, šta ti kažeš, neki su otišli? Slažem se, neki su otišli, vidjet ćemo ko će da dođe u tome više sa trenerom. Za sada smo mi tu koji smo, pa radimo, treniramo, Četa, pa ćemo... Mala, ali odabrana, pa ćemo vidjeti. Okej, okay. Prvi zet gotov, drugi zet. Tebe za X3 neću pitam. Kako ne, pa ja sam... A, igrao si u Bobošnici? Pa ne, igrao sam. Bravo. Dobro, da. Ne, okej, okay. Video sam. Kaži mi, uvek je početak onako neizvestan, jedni odlaze, drugi dolaze, ali ima vremena za sve. Pa naravno, evo, ove godine je malo specifična situacija, što se menja igrački kadar, promenio se ideja uprave kluba. Doduše, treneri su stari koji su bili od prošle godine. Od igrača bitno je da se zadržao taj kostur. Tu smo Dušan, Miloš i ja, uz Strahinju i Pavla Stepanovića kao jednog mladog perspektivnog igrača. U narednim danima, u dogovoru sa trenerom i to upravom kluba, pristizaće jedan po jedan dodatni igrač da popunjavaju ostale pozicije koje su potrebne i eto da se nadamo da ćemo do 1. septembra da sklopimo tu ekipu i da nastavimo sa pripremama.